Ja sam Bikićki Jelica, vlasnica ugostiteljske radnje Novi život u Sisku. Ja sam Bikićki Mladen Jelici muž i evo sad baš nosim pivo, nabavljam sve što treba u radnju i pošto je danas nam slobodan dan, hoćemo da prekažemo novogodišnju noć, pozvali smo naše goste da rekonstruišemo stvar, ceo događaj kako se odigrao u novogodišnjoj noći. A ovo je moj sin Jovica. On ide u peti razred. 4 godine je bio odličan đak, a obećao je da će biti i ovaj peti odličan. Ovo je naše dvorište, a sad ću da vam prekažem šta se dogodilo za vrijeme novogodišnje noći. To je onaj ambar. Koji je mnogo značajan, Koji je mnogo značajan za ovu priču. Za ovu priču koju ćemo kasnije da vam izvijek. Kasnije ćemo je da objasnimo. A ovdje su naši... Ovo je naša bašta. Bašta. Ono su naši kjerovi budući, koji su te iste noći bili pušteni. Jer naši gosti koji su bili u Tokani, oni nisu imali potrebe da izlaze napolju zato što smo imali WC unutri. A svake nam se noći novogodišnje desi da nam neko nešto ukrade, neko nešto odnese i tako, onda ove naše kuće, zato pustili, oni su jako opasni, tako da niko ne smije izaći napolju. Evo, sad ću da pustim ovog budaka. Oni su jako dresirani, jako su pametni, kjerovi. Jer zato sam ih pustio uveće nove godine, jer zato što uvek neko nešto drpi kad je taki velik praznik. Zato sam pustio, a ovo mi je... Dobar dan. Ovo mi je dobar jedan prijatelj koji je, ima sina koji je došao iz vojske i sad sam mu obećao da ću biti kupa, dođem sina. Hvala. A ovo mi je otac i mati, koji su isto bili već nove godine, gledali su program televizije. Sad ću da vam predstavim pojedine goste koji su bili prisutni te novogodišnje noći. Ovo mi je pozvani gost specijalno iz Beograda, Krstić Krle, kojeg sam ja specijalno zvao i koji sam sedeo s njime u društvu. Ovo mi je isto jedan dobar moj prijatelj Milan, dobar gvožđar, kojeg sam isto pozvao. A ovo nam je Sofija, moja komšinica, blagajnica u Agro Savezu, Somborskom. A ovo mi je Đorđe, najbolji krojač u ovoj našoj okolini. Ovo mi je isto Žarko, koje sam ja isto pozvao. A ovo mi je isto jedna dobra prijateljica naša, koje sam isto pozvao. Ovo je naš tehničar, poljoprivrednik IMPK koje sam pozvao. Ovo je Aca, koje sam isto pozvao, mesarko za natup. A ovo je isto jedna prijateljica naša koje sam pozvao. Ovo je poslovođa Novog Agrosaveza Somborskog, koji je sad skoro otvoren, isto sam pozvao, a dobar mi je isto prijatelj. Ovo je moja isto, moj jedno kolege, prijateljica dobra. A ovo vam je sekretar Koničkog kluba, a ujedno je i amater tog pozorišta Lala zvani. Sad ću, da pošto nismo imali živu muziku, da vam imali pomagnetofon i sad ću da otvorim pesmu koja se tog trenutka bila. Thank you.
Sad ću da pitam naše goste kako su se proveli na dočeku nove godine. Oprostite, Milane, vi ste bili ovo na dočeku nove godine kod nas? Da. I kako ste se proveli? Bilo je odlično. Klopa je bila ko Bog. Veselili smo se. Pre onoga događaja bilo je stvarno jako lepo. Mada i posle isprvila situacija, sve je došlo na svoje mesto. Uglavnom, bilo je ludo. Sve u svemu bili ste zadovoljni. Strašno. Hvala. Prostite, Krle, i vi ste bili prisutni večeri. Da li vam je bilo prijatno i kako ste se proveli? Bilo je mnogo lepo, divno ste proveli, zaista kao nikada. S obzirom na incident što je ispao, ali sve i bez razvinja sve to bilo sve odlično. Sam gdje bila. Sad ću da ispričam kako se sve odvijalo u večer nove 1972. godine na dočeku. To je bilo otprilike oko 10 i 20 minuta i neko je zakucao na vrata, moja je žena. Ne, mlađe, izvini, prethodno sam ja videla neku vašu dvorište i mislila sam da je to moja komšinica da kuva neki paprikaš. Kad kasnije oko 10 i 20 neko nam lupa na vrata i viče, vi govorite. I kad smo mi izašli u dvorište, ono stvarno vatra i mi ovo vidimo da vatra gori, da nije u našem dvorištu, ni sad treća kuća od naše komšije. Od naše. I kad smo izašli napolju i gosti i svi razvaljivali smo bunar da gasimo vas. Normalno, jel te, da ne bi se i mi upali i selo i... Tako da je onda prekinuto veselje, ples. I svi su bili aktivni da vide vatru. Da vide šta je, ko je upalio, kako, svi su se interesovali, otkud vatra na dočeku baš nove godine i tako. Kad se to sve završilo i sve to prošlo, onda nam je neko upao na vrata. I ja sam se pojavila na vratima da vidim ko je, kad ono putnik Petar milicajac. I kad sam otvorila mu vrata, ja sam mislila da će on nama da čestite novu godinu. Ja mu kažem dobro večer i čestitam ti novu godinu. Kaže ne, meni treba tvoj muž. Ja kažem, šta ti moj muž? Kaže, u ime naroda mora da pođe u stanicu milicije. U redu je, ja onda uzmem mog muža i predstavim da evo izvodim mog muža. On kaže, u ime naroda obuci kaput, moraš da pođeš u miliciju. Ja opet interesujem se kako, imate nalog, dajte mi, nemojte, ovo je nova godina, otvarite nam, ovdje ima 50 ljudi tu i to nema smisla, tako da je, tek vodite mi muža na... On kaže, ja vas ništa ne pitam, on mora da ide. Normalno, moj muž obuče kaput i otišao. I sad kad je otišao, ti sad pričaš, šta si ti rekao? Ja sam obukao kaput i... Ajde, i otišli smo kad smo otišli, a ja kažem njemu, rekao, možem ja čestitati tom isledniku novu godinu i put, znako šalimo se još. Ja osjećam se da nisam kriv, ne znam zašto ne volim. Kao što je njegovstva, kažu ćemo petko i pričemo. I stvarno, kad smo otišli gore u mesni odbor, u miliciju, putam vrata ulazimo, ja hoću da mu čestitam novu godinu. On kaže da on nema ništa sa mnom, da će mi čestitati, kaže kad ispita stvar. Ja kažem kakvu stvar. Kaže da ja moram znati ko je upalio tu slamu. Idi ću ja znati, rekao, ja nisam nikud išao uopšte. Ja nisam mrdno, u ostalom, kerovi su bili pušteni napolju, jer imam u sastavu WC, tako da mi niko nije imao posla u dvorištu. Jer znam uvijek tako na velike praznike da se dešavaju neke krađe, neko iskorišćava priliku, pa neko drpne nešto, pa šta mu dođe ruke, ja sam to uradio i tako da sam. Nisam imao potrebe ni da otvaram vrata, ova kapija je bila zaključana još u pola osam. I kad smo otišli tamo kod njega, on kaže da ja moram znati ko je pucao, i da je iz našeg dvorišta taj neko pucao i da se to, da moram da znam. Pa di će ja da znam kad sam sedio za stolom šta je radi neko napolje, ja ne mogu da znam. Kaže, ako ne znaš, onda sedaj ukolo i nosimo se u kulu u zatvor. Dobro, ajde nosi, ja sedim u kola u zatvor. Kad stvarno vidim, bilo je jako zima, ja sam isto i bolestan.
Meni nije trebalo ni puno. Moji živci tako nisu u redu. Vidim da je stvarno pokušavao da me odnesu u gasu. Ja kažem da on stane tu, pri gradnji. Pa rekao, stani pa pitaj ovdje, tu je bila čista jedna gošća, rekao, pitaj nju, ona je pucala, rekao, iz malog pištolja, pa možda je ona. Rekao, upala slamu, kad je sjedela, nije mogla da izađe napolje. I tako on uđe unutra, ja ostanem u kolicionerom. Kad je on ušao, neko je pucao, ja otvorim vrata, pitam, izvolite, šta želite? On kaže, vas ništa ne pitam, nego moram da uđem unutra. I ni pet, ni šest greha kod mog gosta, kod ove dame. Kaže, vi ste pucali isti sa ljerom. Nemojte, molim vas, vi meni na danu da je ona pucala, pitajte mene, ja odgovaram za moje goste. A ne, da vi nije tu odmah trebali, ona je ovdje gosti. Kaže, ja vas ništa ne pitam, gdje je vaš tip? Ja kažem, no šta će vam moj sin, moj sin je nepunoletan, Marije, pitajte mene za moga sina, da li će da dozvolim da vi njega nešto pitate? Ima 11 godina. Kaže, ne, ja s vama nemam ništa, vi morate meni dati vašeg sina. I tu se moj mali negdje našao, on ga zgradi za rukav, da zvede ga do onim zadnjim stolom. I kad zaodio do onim zadnjim stolom, on kaže moj malo, ti moraš da kažeš ko je pucao, ukoliko ne kažeš, ja ću te vojiti u zatvor. A moj mali kaže, ja sam pucao iz malog mog pištolja, i evo moj pištolj. A pucala je još jedna devojka, još iz jednog malog pištolja. I on kaže, evo mi te male taj mali pištolj, te devojke. I kad je on to se vidio, on kaže, ne, nama treba raketni pištolj, iz raketnog pištolja je neko pucao i upario je neku slamu. Moji kaže, mali, izvinite, kod nas niko nije pucao. Ni za kakvu raketnog pištolja, niti neko izlazi u napolje, mi imamo kerove bugalke. Ja se u to umešam i kažem, molim vas, ostavite mi sina na miru, objasnite šta vi hoćete uopšte u ovom lokalu kad dosta sam godine. Kaže, ja s vama nemam ništa, ja imam samo sa vašim sinom. Ne, ja zato kao mog sina, on je nepunoletan. Napustite ga na miru, napustite lokal i znate napolje ako nemate nalog. On kaže, šta vi meni uzimete, ja neću da idem napolje, hoću da ispitam ko je upalio slamu. Na taj način nećete ispitati, kad ja ne znam ko je upalio slamu, otkud ćete vi znati? Kad kod mojih gosta svi bili unutra, kerovi su pušteni, niko napolje nije izlazio, niti ima potrebe da se kreće neko napolje. Tako je drsko postupio, ja po mojim zaključku sam bio je pijan. Ne da je po mojim zaključkama, nego po zaključku i gostima. Bio je pijan, totalno pijan. Tako da ništa, onda on kaže, moraš dati pištolj da ti ne vozi muža u zatvor. Rekao, protio, ja nima, moraš naći pištolj da ti ne bi muža odvela u zatvor. Otkud meni rakete, pištolj i rakete. Ja se obraćam gostima, otišći i kažem, molim vas gosti, dajte mi jedan pištolj kakav bio da moj muž ne ide u zatvor. I tu prisutan i on, jedan gost koji se nalazi u Nemačkoj, tamo slišali ga puti, ode u kaput i uzme pištolj. I tu su oni popili nekog vinjaka i kafi, ja njih počastila i oni kaže, dobro, još tu neće biti ništa, ja ću tebi za dva dama donesu pištolj. I to nije ništa, eto sve mi tek tako da ja nešto sam uradio, danas i tako kaže ovaj. Neko je rekao da je i okolini vaših dvorišta pucano iz raketnog pištolja. Ja kažem, pa ne mora da znači, to se onda dođe baš kod mene u radnju. Pravila je moja komšinica doček, pa možda je neko pucao iz one, možda neko sa ulice. Bilo je puno iz Nemačke sveta, bilo je puno pištolja, pa možda neko iz sa ulice pa je pala raketa onamo pa se znisla da je iz naših dvorišta. Ako nemojte tako, molim vas, pa znate za Nova godina i nemojte mi terati više kapica, ovo je već dobro došlo. A on kaže, dobro, gospodje, sve će to biti u redu i tu popiju i od. Kad posta postao metež među gostima, moj mlađi je počeo da pije, ovaj gost isto tu što sedi iz Beograda bio jako nemožnije. 13 godina nisam pio, pa sam počeo da pijem jako. Jeste. I jako počeo gost revoltiran i puno gostiju i na kraju oko 12 sati, 1 sat, 2 sata su gosti pošli, kaže mi nisu upalili, ali su takvu ljagu nama stavili da sad idu oni u trvenku peške, da su svi mu računali. Ja sam jedva zaustavila ova dva, mog muža i ovog gosti iz Beograda i ovaj ovdje su sedi. Pa to su tako bili gosti ozlijeđeni, tako uvređeni da ja nemam reći. Kad to ništa prošlo je sutri dan, kad mi idemo po ulici, meni gost jedan po jedan dolazi pa kaže, gospođo, za nama vi su pali kuće. Pa moj sin kaže, mama, za mnom vi su pali kuće. Pa moj sin neće da jede, pa ne ide u školu, pa ja ga vodim od doktoru. Pa čitavo zlo u kući. Bez ikakve imao nekog povoda. I zamislite, moj, kad ova mala su u Crvenki sa mnom je kaže, za njom vi su u autobusu pali kuće. Za ovim mojim gostom pali kuće, za ovim evo isto pali kuće. Za... Pali mi tri dana nisu u školu. Svi koji su bili prisutni, svi vi su pali kuće. I ja dobijem poziv jednog dana da idem kod izvršnog sudije, odem. Pardon, dobije i naš sin poziv. Čekaj, ne sad mi gledali.
Nismo. Naš sin isto dobio poziv, sam se dalje nastavio. I reci ono što... A, dobio i naš sin poziv i ja. I odijemo kod istražne sudije, pa smo otišli na isleđenje. Pita mene sudija, šta si radio to, mladene, pošto se mi imenjaci smo, dobro se poznajemo. Rekao, dotle, prav strada dok pravog ne nađe. I kaže, izvolite sedite, kaže, šta se to dogodilo? I ja kažem, da ispričam sve kako je. I stvarno, kako sam ja njemu ispričao, nisu, samo je fotografija pisala, ja nikad nisam bio isledivan u životu. Nikada. Pita, kakav je to pištolj bio? Ja kažem, evo ovaj, ovaki je isti pištolj bio, koji sam ja sad pozajmio od jednog isto što je u Nemačkoj. Rekao, ovaki je isti bio pištolj, i oni kažu da iz ovog pištolja mogu, da sam ja upadio s vama. To je pištolj MG sa kapslama, tu možem da vam pokažem. Ovo su kapsle i dođe jedna mala raketa koja je toliko ima raspon. Uostalom, ja sam tražio i rekonstrukciju događaja da izvrše, da se može sa tim zastupanje. I oni kažu, dobro, kaže, ajde ispiši mi kako je to bilo. Onda sam ja pošao da pričam kako je to bilo. I kad je on sve ispričao šta je bilo, to smo već jednom rekli, a ovaj javni tužilac kaže, zašto niste dali vašeg sina da ispitamo? A on kaže, ja, što se mene tiče, može, ali preko moje gospođe sam umrtve, jer ona ne dozvoljava da se njen sin maltretira zbog nikakvih razloga. To su za nas gluposti, mi nemamo nikakve veze, nismo u tom događaju, niti mi neko objasnio nešto i zbog toga ne da se sin maltretira. E, kada je to je sve bilo pri kraju, on je saslušao mog muža, tada tri puta su slali njegu službenica po tog Ćale. I Ćale treći put dolazi, ja ga svetim u hodnik, on je belko hrpa bio. Ja kažem, Ćale, pa da li ovo ima smisla da takav mi baš kaprit tebe? Bolje da si mi tražio para, da si mi nešto drugo tražio, nek tako što ma tretiraš sve u našu familiju i porodicu, ja imam kafanu, ja od toga živim. Pa da sve za mnom viće pari kuće za mojim sinom i za mojim gostima, pa ja sutra moram da zatvim radnje. On kaže, ništa to nije, nisam ja to ništa napravio. Istražni sudija se izgleda da se našao uvezen kad sam ja napomenuo da je on stvarno bio pijan. I tražili su ga tri puta, a on je izgleda da je bio pobegao. Negdje se sakrio po mom svaća. Jer je tri put slao onog tamo da ide da ga nađe, kaže, nije tu, očuje, šta ja znam. I treći put kad mu je sudija rekao, ne znam šta mu je tamo prišače, ja nisam znao, i onda je Ćale došao, ali je bio dao kao krpa. To sam ja primijetio. I kad je došao, on meni kaže, taj Ćale, pa kaže, odnosno kaže, meni je istražni sudija, ajde sad govorite u oči u oči. Dobro, hvala. Ja njemu ispričam, kaže, nije to tako, već je ovako, postoje da muti. Jer ja sam rekao onda, svaka čast, vi radite u unutrašnjem osjetu, vi ste organ bezbednosti. Vama se veruje i ako nije istina. A meni, ako nisam kriv, ja sam kriv. Tako sam ja rekao. I u redu stvar, zapisnik je bio gotov, pošto ja nikad nisam bio isleđivan. Oni su turuni meni, ja nisam tražio da se potpiše. Da mi prvo pročitaju, sad su napisali. Nego sam jednostavno potpisao, da nisam znao. Ja potpisao zapisnika. Jeste, potpisao zapisnik i sad idemo kući, došli smo kući i kad posle mi dobijem on poziv ide na sud. I sad ja uzem advokata normalno nekog iz Sombora, kad smo uzeli ja kažem, molim vas, doktore, pođite sa mojim mužem da vidite kako je on izjavu dao i svedoci, kad sad mora da ide na sud, on je nevin. Kad je moj muž otišao sa advokatom, advokat pročitao zapisnik, kaže, samo piše u zapisniku da je on priznao da je putao i da je upalio slavu. Zamislite, moj muž došao kući ovdje i plaće, zamislite, moj. Ne, nam toliko su me inžicirali da sam ja... Da su mi suze išle na oči pri mladom, ja ne znam kakav sam se bio remontirao. To je istina živa. I zamis kad on ide na sud, kad otišao na sud, njega su kaznili 300.000 dinara da plaća. Nijedan svedok nije rekao da je mlađa pucao, da je Jelicin gost pucao,
da je neko pucao od moje gosti. Nigde nema u zapisniku, nego samo stoji da je ispred naše kuće, iza naše kuće ili u okolini naše kuće. Da i kad je bio sud, ja sam naznačio moje svjedoke da pozovili i uopće nisu pozvali. Nego samo tužio, taj se tužio, njegovi svjedoci došli, a moje svjedoke uopće nijedan nije dobio poziv, a zabeležio je. Ja ne znam zašto. Ja ne znam kakva to nepravda, dok li se ta nepravda traju, dok li će to trajati. Ja mislim da mi živimo u socijalizmu, da ne živimo više u onim feudalnim, onim kapitalističkim zemljama, da se kupuje novcima, pravo i to šta ja znam. Ja mislim da bi tom jednom trebalo stati na kraju. A dok se ne nađe pravo, kriv čovjek koji je palio, koji je radio. A ne nevinog čovjeka maltretirati, nevinu familiju, nevinu porodicu. Pa tu je umešan moj sin, ja sam mog sina morala voditi doktoru. Tri dana mali nije mogao, samo je čutao, deca bi se za njim pali kuće. To je selo, to se sve čuje, to se sve zna. I mene je jako zabrinuto to, zašto taj uopšte unutrašnji osjet kulski, specijalni. Taki kapric ima na mene, ja sam vojno-ratni invalid koji sam nosio od 14 godina pušku dobrovoljac. Zašto ja nemam ništa pravo da kažem? To mene interesuje. I to me grize tame savez blišće do groba. Mora se to istrati, da vidimo ko je tu kriv. Zašto oni se kapriciraju meni? Ako oni imaju na nekog drugog pisa, ne moram ja to da ispati. Ja imaju kapric, meni teraju kapric. Meni teraju kapric zbog njevog jednog službenika koji je bio sa mnom. Ja nisam kriva ako se neko mene zaljubi. Ako neko sedi ovdje, na oni sede u koju. Ja to nisam kriva. Ja nisam kriva ako mu kaže vi sedite dok sam ja vaš šef u kolima na sudcu, a on će da pije kako zimu prlje. Ja to nisam kriva. Ovo je kafana, ja od ovog živim, ja sam prema svakom ljubazna. Ako oni imam neke račune među njima, neka raščite, ne trebaju kapric meni. Rekao, dok sam ja u tu puti, nećeš dobiti vozačku dozvolu i nećeš položiti. Možeš ti da polažeš 500 puta, možeš biti pametan ko biznes, ali nećeš dobiti vozačku dozvolu. Pa da li to može u socijalizmu da položiš? On pravi državu u državi, brate, on je velika ličnost. Da li to može? Jako. Da li može neko da maltretira građanina? Pravo građana, nevino, koji nikad nije bio suđivan, nikad nije imao problema sa zakonima zbog nekih kaprica drugih. Nisam kriva ako nije šef maltretirao zbog mene. Ja to ništa nisam kriva. Ja nisam kriva ako gost koji dođe, meni donosi 5 puta pismo da idem na sastanak, pa zvani stvari koji su dolazio, dovodio da idem na sastanak, molim da idem, čeka me tamo 5 sati, 10 sati, idem na sastanak. Ja idem na sastanak kad ja hoću, a ne kad da me neko moli, čim ja hoću. I ta ličnost, to je bio zamjenik komandira milicije, zvani. On je znao dobro da sam ja rekao pred nekom drugome da on ne dolazi više u radnju kod mene. On namjerno kapricira se da to najte i nas dvoje poslađamo zbog njegovog što on, on je toliko bio on. On, za moj smisa, on uopće nije bio kriminalac. On je meni pravio, umjesao se u moj tuđi brat. Ja da sam bio neki vesako, ja sam mogao svašta da napravim. Ja sam tu samo da kažem, mogu da dokumentujem i pismima. Evo, ja ću da kažem. I svime, svima mogu. Ja mogu da kažem. On je samo sad u Vrnjaškoj banji, ja. Samo komandir milicije, pa ja znam šta je. Glavno da je organ bezbednosti. I evo, ove razrednice piše, a mete u kovertu. I piše, na kraju ovdje, pozdrav od Toše, on je Toša, a nije Cveta, i od Svetlane. To ja mislim da nije red da radi jedan organ bezbednosti. Jer on ne prima za ovo platu, nego prima da nađe krivca ili da nađe lopova, a ne za ovo, za ljubav, prima platu 300.000. Da će vam još nešto dokazati? Pa da. Taj gospodin je bio otpušten, baš je zbog mene bio otpušten, morao da napusti pulsku komunu. Zbog toga što su svi rekli da sam ja njega upropastila, da sam njegove pare potrošila, šta ja znam sve tako. I onda se on preselio u Vrnjačku banju. Kad se preselio u Vrnju, onaj kapric, ona mržnja je ostala i danas znam, oni meni zbog toga deraju kapric. I ja ne mogu da sam njima ođu. Ne mogu i kad sam na sudu nekom, i kad sam u pravu, i kad sam uvijek, oni umešaju prste. Da ja budem živ. Sudija Tomanović Momčilo, pred našim opštinskim sudom raspravljano je
krivično delo ugrožavanja sigurnosti, Dikitski Mladena iz Sivca. Mi smo našli da je on počinio krivično delo. Radi se o tome da je u toku dočeka nove godine, u novogodišnjoj noći, iz raketnog pištolja iz svoga dvorišta, manifestujući veselje dočeka nove godine, i da bi verovatno stvorio jednu pogodnu atmosferu za svoje goste u kafani, ispalio nekoliko hitaca, od kojih su dva pala u susedno dvorište i zapalili slamu i naneli štetu susedu Dikitskog Mladena u iznosu od oko, mislim, 4 miliona dinara, starih dinara. Kao što sam rekao, mi smatramo da je on, počinio krivično delo i zato smo ga osudili na novčanu kaznu. Pritom smo imali u vidu da se radi o toj novogodišnjoj noći, da je delo učinjeno iz nehata i zato smo ga osudili sa novčanom kaznom, iako je za to krivično delo predviđena i kazna zatvora. Što se tiče vašeg drugog pitanja, da li postoji neke zlonamere organa unutrašnjih poslova u odnosu na okrivljenog, ja smatram da su to samo pretpostavke bez dokaza. Ne postoji insinuacije, postoji samo dokazano delo i mi smo proglasili ga krivim i kažnjeno. I kaznili smo ga. Predmet se nalazi pred okružnim sudom u Somboru. I mi ćemo vidjeti šta će viši sud da kaže. Thank you.